Mi smo se upoznali na ovaj dan pre 13 godina i dogovorili smo se da se nađemo u gradu, ali naravno on je kasnio. Ja priđem i počnemo priču. Ispričamo se nas dvoje lepo, na kraju ja tražim broj telefona, meni ne da. Tradiciju nastavio se narednih 13 godina. Doprati ona mene kući i kod bandere. Imamo tamo našu banderu gde smo se prvi put poljubili. To je. Sazreli jedno uz drugo i tako je to. Prođeše godine i posle tih ogromnih godina, 13, evo danas ni dan, rešili da to bude. Uvek smo pričali da će biti 1. maj. On svuda kasni, ali on to ne smatra kasnjenjem. On kaže da on stiže onda kad je on naumio. Ne kasnim, nego uvek stignem kad naumim. Zašto mi se ona svidela među sve devojke, među ostalima? To nema reči da se objasni. Sama je o sebi došla. Požrtvovana. Voli tačnost. Voli da je iznenadiš sitnicama. Ljuti se na mene kad nešto ne uradim dobro, ali otprilike uvek dobro uradim, da ne bi bilo problema. Ne znam šta bih mu rekla. Samo da se slažemo kao što smo i do sad i da se ne svađamo kao što smo i do sad, da razumemo jedno drugo i da se držimo zajedno. Meni najbitnije, znači, za naš budući život, međusobno poštovanje. Pa on zna koliko ga volim i da je on moj život, a sad nas dvoje.